Oh God. Не можеш замінити за мною песню. Хоча я тебе викрутила. Я сам і забрала кліпер, який пустить за 14 февраля. Ти не могла ні то не спочатку. І песню єбану. Не можеш загадиш у єбаний рулет. У коцку. Тебі є то занимівіє, не у я. Е, то є єбана любов. Серед ти сина любов. Око напила. Да, напила се, пичамо на що мисли. Ти тебе боли куриці, ти дуже жорко на це коцкаш і насунеш музику, де п'єш віскі і сплаше. Коли ти куриця мого сістяння? Ко то каже, Луна, ко то каже і ко це тако порази? Тако ти боли, ти не тако порази. Я тобі згубила все, але згубила все. Нісі ти ніщо. Я сам згубила за свою майку. Нікади Луна, нісі ніщо згубила. Ало, Луна, ніщо нісі згубила. Все je tu. Jeste, tu je. Moja majka neće da priča sa mnom. Priča će. Tako si ravnodušao. Ne ide mi na kurac to, da. Ja ravnodušao. Znači što te boli kurac za mene. Ja ravnodušao. Da. Gdje on? Ravnodušao. Da, ravnodušao si. Ne znam što si takav. Ne mogu više da shvatim što si takav. Majka mi spava sama tamo u krevetu. Očajna sam. Očajna. A on pije, jede i kocka se boli ga kurac za mene. Ja ću ne odreći zagrati. Alo! Zapretaj da pita zagrati o meni. Ne. Jedri! Aj mrš! Aj mrš! Aj mrš! Aj mrš! Aj mrš! Kloni se tada! Šta se deraš na mene? Aj mrš! Šta sam ti ja uradila? Šta sam ti uradila? Šta ja tebi radim da se tako boli za meni? Šta se deraš na mene? Šta? Šta se deraš na mene? Ne možda se dereš na mene, ti jasno. Zašto patetičeš ceo jebeni život? Zašto? Ne patetišem. Šta hoćeš? A šta hoćeš? Da me razumeš, jebeni. Razumem te sad vremena, ovde sam s tobom. Čemu sad vremena? Gde? 10 minuta si sa mnom. 10 minuta si sa mnom. Ko te terao da ideš kod svoje mame? Nisam išao ušao kod nje. Od onda kad si me vidio ušao nisam išao. Luna! Ne moraš da deraš. Luna! Ne moraš da deraš. Saberi se! Saberi se! Ne moraš da deraš. Rekao sam ti saberi se! Ne moraš da deraš. Saberi se! Ne moraš da deraš. Ne, saberi se! Ne moraš da deraš. Rekao sam ti saberi se! Ne moraš da deraš na mene! Jasno! Alkohol ti jebem u pičku! Saberi se! Ne moraš da deraš na mene! Ne moraš da deraš na mene! Ne moraš da deraš na mene! Ne moraš da deraš na mene, jasno! Ne moraš da deraš na mene! Nemoj ti mene pričati, ti jasno! Ja sam! Ja nisam slušao da deraš na mene, ja te volim! Ne moraš da deraš na mene! Onda se smiri, nemoj da mi popuješ neke stvari! Ne popujem ti, hoću da budeš moja podrška! Sucam! Nisi podrška, ne nisi! Nego šta si? Nego se kotkaš i piješ! Nisi mi je pitao kako si cijela večer? Nisi mi je pitao? Patetiko moja. Ne, nije patetiko. Ne, nije patetiko. A gde sam ja? A gde sam ja? Šta radim ja? Tu si. Tu sam. Tu si. Gde sam? Zašto ti nisi pitao? Prestani da mi patetišeš, rekao sam. Ne patetišeš. Slušaj, prestani da mi patetišeš. Neću da se sad su dobro, jasno. Onda se smiri. Ne mogu. Moraš. Ne mogu. Ne mogu. Teško, teško mi je, razumeš? Ne mogu, teško mi je. Te mi je bitna boca i jebeni kocka ti je bitna. Od mene ti je bitnije. Nemoj bravo, ne, neću da ti pođu u ruku. Neću. Bitnije ti to. Ja ti pevam pesmu, nisi moja voda, ti pođeš u kocku. Sve mi je bitnije od tebe, je ti jasno? Ne, to nije istina, to nije istina. Smirica! Ne mogu, pokaži mi delima jebeni. Kako si ti? Gde su dela? Da se smiriš? Gde su dela? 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 Gde kući onda? Neću! Neću! Koji ti je tebi kura? Neću! Neću! A šta hoćeš? Hoćeš da to ono žuto, ma da bude sa tobom. Ne, ne! Jasno! Jasno bude da mi popuješ i da mi selaš onda. Ne popujem ti, ne popujem. Smiri te onda! Hoće da me razumeš! Hoće da me razumeš! Razume te, smiri se! Ne razumeš me! Razume te! Ne razumeš me! Pijena si kao pička, ne, smiri se! Ne, nisam! Pijena si! Nisam! Smiri se! Ne, nisam da te ne razumeš! Alo, Luna, ja te znam, ako te neko zna, ja te znam! Smiri se! Ne mogu da se smirim! Kulina! Imam podršku od tebe, razumeš? Nema! Nema! Okay. Ne bi je bitnija kocka i kocka od mene! To ti je bitnija od mene, jebeno! Ne, ne, ne moj ti vrlo tako preko prema meni. Pa šta
osuđuješ, zašto me? Zato što ne mogu izložiti. Ja sam tu sve vreme, alo! Ja sam pesmu ne mogu izložiti. Ja sam pesmu ne mogu izložiti. Alo! Ja sam pesmu! Slušaj! Ja sam pesmu! Gram alkohola nećeš više popiti sa mnom u životu, ti jasno? Gram alkohola! Gram alkohola! Pa mrš, bre! Ne! Znači da bude alkohola! Pa mrš, bre! A ti piješ! Pa mrš! A ti piješ! Ja mogu da piješ! Da, ti piješ, da! Tako se mi poraz prijeti, da slušaj ti poraz! Vidim da što liče, pa gdje se... Šta je radim? Tako! Šta je radim? Šta je radim? Šta je radim? Mrštiš se! Šta je radim? Mrštiš se! Da, mrštiš se! Ja se ne mrštim! Ja sam dužna! Ja sam dužna! Ja sam dužna! Ja sam dužna! Ovi čovjek me ne ne voli, ne poštuje me, ni poštuje me, niko se je dužno! Zato što me ne poštuje, ne voli, da mašta ne poštuje me! Samo plačite kocka i kocka, niko zubi! Nisam se na njega! Mora svaku večer možda... Da, mora, Rome, ne voli, ne poštuje me, uopšte! Super! Ok! Kako ti preko? Idi od mene! Neću! Idi! Neću! Idi, neću, idi, neću, neću! Evo ti tata, mama, idi! Ajmo, ajmo! Neću, neću! Neću idemo tebe, neću! Neću da te volim, neću idemo tebe, razumem? Neću idemo tebe! Neću idemo tebe! Neću idemo tebe, neću! Nemoj tako da se ponašaš pijano! Smiri se! Neću, volim ti, neću idemo tebe, razumem? A ti ne umri, možeš od mene, ne umri! Šta ti je bitnije od mene i kocka jako što ne ti je bitnije od mene? Šta ti je bitnije od mene? Sve vas da ti pesmu nisi moja voljna, ti si odgulirao me ovde našu kocku jebenu. Kad si bio bez mene ovde, kad si bio sam, jebeno kad si bio sam, na žurci si bio najsrećniji. A sad kad sam ja pored tebe, ti si nesrećan. Što? Što sam ti uradio da budeš nesrećan? Šta sam ti uradio da budeš nesrećan? Odgovori mi na pitanje! Odgovori mi na pitanje! Gde gledaš? Gde gledaš? Odgovori mi na pitanje! Je li? Odgovori mi na pitanje, što sam ti uradila! Marko! Odgovori mi na pitanje! Zvoni se! Ne! Zvoni se od mene! Zvoni se od mene! Dobro da ti ne... Ne, ne zanimaš! Gledaj sebi kako se ponaša, sram se bilo. Pusti me! Pusti me! Pusti me! Iš alkohola te nisi uzeli nikad u životu. Naravno, ništa nije dobro. Vidi ovo. Vidi ovo, strašno. Pusti me! Pusti me niže! Ja sam tu, ja sam tu! Ja sam tu! Do dalo glupite ga! Što nisi me imate? Nijete ti jebe! Što nisi mi je dola prekada? Smiriš! Šta ti mi te moram da to digni? Jete me, Abra! Šta ti mi te moram da vidim? Jer mi se smiriš! Alo, alo, bre! Alo, bre! Stani! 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 Gdje je tvoj? Stani, ne kontam! Stani! Stani! Nemoj reći da si progovorila se. Marko, uzmijem! Nemoj reći da si progovorila se. Nemoj reći da si progovorila se. Svi! Svi bešte! Nemoj reći da si progovorila se. Ajmo pa začemo. Upadite unutra. Pa Bobo i Zaki, uđe unutra zato što ne treba... Ne treba reći da si progovorio sam. Uđite unutra! Ajde, sija. Šta je devet kurade? Ne mogu. Možeš da ostaneš. Ne mogu. Možeš da ostaneš. Ne mogu. Sad si našao da dođeš da me čuvaš. Sad si našao da dođeš da me čuvaš, jeli? Jeli, sad si našao da dođeš da me čuvaš.
pička jedna. Što ti glumiš? Kad mi trebaš, nema ti ništa.